ili kombinacije. I da, i samo još jednu stvar, mi nemamo nikakvu potrebu bilo kome, bilo šta da dokazujemo. Nas dvoje smo u vezi zbog nas dvoje i jedno drugom samo imamo da dokazujemo, ko što dokazujemo ljubav, poštovanje, poverenje, a nikome od vas, niti sad, niti napolje, niti bilo gde. Upravo sam to i krenuo da kažem. Nemamo, jedino šta imamo da pokažemo je ovo što gledamo trenutno sada, što ne znamo gde ćemo na koje putovanje od ovih silnih koje smo dobili, to je jedino što ćete moći mnogi da vidite. Upravo sam to, upravo i što ćemo to, dokazati. Upravo sam pokazati, to i krenuo da kažem, ovo, da mislim da tebi, sve na nama. Mislim da tebi Anita ništa neće da pokaže toga što ti možda misliš, a s obzirom si pametan momak, zato kažem, ne, mislim da ne pričaš svoje mišljenje, jer mislim da ne misliš da će ti pokaže to. A ja sam mu već pokazala. Meni, ja za Anitu ništa dobro ne mislim. Devojka, ja kad kažem treba da pokaže nešto, devojka koja, koja je prešaltala svoju seksualnost u godinu dana, mislim da je mnogo više vremena potrebno da bi se pokazala bilo kome, ali evo da ne kažem bilo kome, da kažem sebi da bi pokazala ko si i šta si, mislim da sa toliko godina koliko imaš ti sama ne znaš ko si i šta si, digo te anđelo u nebesa, zato i kažem arhanđelo, digo te u nebesa ovde, zbog toga ti je dao kredibilitet, inače mislim da bi te gazili ovde. Jedino on može da me digne, ovi ostali ne mogu. Dobro, okej. Okay. Realno, u svakom smislu te reči jedino on može. Ja sam to i rekao. Tako da nema potrebe ponavljaš moje reči, sve to ja, sve te ja mogu ovde šta hoću, ne šta mi ti kažeš nego šta ja poželim. Možeš ovde šta hoćeš, isključivo zbog anđela koji te digao u nebesa. I bez njega. Od tebi ne mislim ništa dobro, mislim da si ozbiljan folirant. I mislim da negde, ne mislim da si folirant u tvom ljubavnom odnosu, mislim da si se zaljubila, ali mislim da te neće trpeti ni godinu dana. Ni on, ni mnogo gori od njega, s obzirom da je on za mene lično dobar, eto, ko što sam rekao. Pored toga što on kaže da sam ja loš i to, ja i dalje mislim da si ti dobar i mislit ću to do kraja. Tako da, to je to što se tebe tiče. Iskreno, mnogo me zabora ona stvar za tvoje mišljenje, kao i za 90% ove kuće. Ne zanima me tvoj budžet, ni tvoje podela. Ja moram da se zahvalim Neviđenoj armiji na još 4 putovanja koje smo dobili danas. Hvala vam puno na svemu što ste radili za nas za ovih 6 meseci, ali pošto je prošao live prije jedno 40 minuta, ja ću se zahvaliti još jednom večeras, pošto su zaslužili za sve ovo što su radili, da im se stalno zahvaljujem i stalno ih spominjem, a odlučit ćemo gde ćemo kada. Pošto ih ima puno, 5 putovanja, vidjet ćemo malo vremena, puno putovanja. Hvala Neviđenoj armiji! Što se mene tiče, mogli ste se javiti na početku, pustio bih vas da ih pozdravite. Nema veze, postoji dosta live-ova ovdje, zahvalit ćemo se. Naravno, ja sam vođa, ja bih pustio. Hajde, brzi, daješ šta na budžeta, pa debeli, kako ću te prebijem? Budi siguran u toga, gde god te vidim. Od Kube do Pariza, ja, ne znamo gde ćemo pre. Ubaču sanduč ovde vreme, Pa dobro, plaćam. Po Dunavu. Za Maju, šta da ti kažem, ti si, mislim, ono, najlepša si devojka u kući. Nisi mi jasna, ne, prvo, pričam generalno s ljudima, ovo, ja ne mislim da si iskrena za ove neke stvari što radiš. Ne mislim da si iskrena, mislim da su ti isključivo radile na kompleks te stvari. Ne mislim da ti se Stanislav toliko iskreno sviđa, da bi ti plakala, da bi bila u toj depresiji, da kažeš šta ako se vrate zajedno, šta ovo što ono, mislim da ti isključivo negde uradio na kompleks i opet ću ti ponoviti isto što sam ti prošlog puta rekao, mislim da nemaš apsolutno nikakvog razloga da budeš u životu iskompleksirana, ni jedan jedini razlog nemaš da budeš iskompleksirana, ni jedan jedini razlog nemaš ovde bilo kome zašto da se pravdaš i ni jedan jedini razlog nemaš da tražiš lažne prijatelje i provodiš sa lažnim ljudima koji negde stvaraju ovde lažnu sliku o sebi, da provodiš vreme s njima, jer mislim da je to jedino što te u životu degradira. Ništa osim toga te ne degradira, prijatelje nemaš, to sam ti rekao i prošli put, naročito ovde, ne znam, za spoljni svet, ali po tebi bi rekao da negde ni u spoljnom svetu ne možeš da imaš tek tako prijatelje. To smo negde pričali na početku kad sam došao, kad sam ti rekao da su ti verovatno u životu majka i otac samo prijatelji, da poznajem profil ličnosti kao što si ti i takvim profilima ličnosti su uglavnom samo majka, otac i eventualno brat i sestra, a u mnogo slučajeva ne ni to prijatelji u životu. Mislim da trebaš da se držiš sama, da ne trebaš nikom da se pravdaš ni za šta i da će doći dan kada će te neko prihvatiti. To ti je, da li ti je Đedović rekao tako da je to tvoje ludilo i tebe kako treba? Smatram takođe da smo ušli u nešto da bi me spajali u Lego kockice, jer ja isto nisam normalna. Isto kao i ti. To je to. Hvala ti, Uroš. Hvala ti. Svi ostali spavaju, jel?
Budna, prisutna. Zapravo, sve dana, nek se drago mi je te... E, uručim, samo da kažem nešto.